Baba Pavković, prvo drago mi je što vas vidim. Hvala. Kad vas vidim, setim se nekih drugih vremena. Ali sad ste u službi u ovoj funkciji. Da. Sad ste neko ko brine o budućnosti srpskog fudbala. Pa će vas odmah pitati, da li se dovoljno brine? Teško pitanje. Pa dobro, teško pitanje. Pitanje sa trenerske organizacije je, ajde da kažem, složen posao, zato što ima nekoliko stvari koje treba raditi. Jedna od obaveza je ono što će raditi danas, a to je edukacija. Edukacija fudbalskih trenera, naravno, treba napraviti solidnu organizaciju koja će koliko toliko moći da radi, ajde da kažem, samostalno, s tim što je dug put do toga, tako da mi smo već sa našim poslednjim sastancima napravili prioritete za ovu godinu i krenut ćemo u tom pravcu. Dakle, talentovano decu imamo, imamo vaš tim, ljudi u Savezu koji hoće da radi, ali sad, ajmo da krenemo širom Srbije. Svuda nema uslova, svuda nema trenera sa licencom i to je veliki problem. Je li tako? Tu sad, kad ste rekli ovo, znači sad činimo priču, pošto ovo što ste rekli, to izlazi... Ajde, mene kažem, sa lokala, taj deo interesuje. Ne, izlazi iz okvira trenerske organizacije, znači tu je sad centar za edukaciju u pitanju, to je isto kao što je služba za pitanje u pitanju, i to je sad ono o čemu treba da napravimo što pre jedan pravi dogovor, da sve to bude jedno telo. Znači, trenerska organizacija, instruktori, centar za edukaciju, selektori, to mora da bude jedno telo. To u jednom dužem periodu nije bilo, tako da to je takođe jedan od prioriteta što bi moralo da se uradi. Dovoljno, treba gledati utakmice. Mnogo vam hvala vam ruka i želim vam uspešan rad. Ova emisija koja je veoma važna za budućnost fudbala. Hvala.